Razgovaramo sa našim narednim gostom, gospodinom Slobodanom Soviljem. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Poslednji put kad smo se ovde družili na televiziji u ranom jutru, bila je kiša. Šta nas očekuje, gospodine Sovilj, do kraja dana? Kako vreme? Pa jeste, imali smo u prethodnom periodu čestu pojavu kiše, ali i pljuskova praćenih grmljavinom, tako da u tom smislu taj nestabilan period možemo reći da se završio i da će ovaj današnji dan biti prvi stabilan, odnosno sa njim će početi niz stabilnih i osetno toplih dana koji su pred nama. Maksimalne temperature danas u većem delu naše zemlje dostići će 30 stepeni u nižim predelima, a zatim od petka do nedelje taj neki interval maksimalnih temperatura biće od 30 do 35 stepeni, pri tome će najtopliji biti drugi dan vikenda. Dakle, završili smo nestabilan period i ulazimo definitivno u toplije vreme koje, možemo reći, više primerenije sredini leta, odnosno julu i avgustu. Međutim, u svakom slučaju, već u ovom narednom periodu nas očekuju visoke temperature. Dakle, rekli ste, vikend pred nama biće topao, svi oni koji planiraju negde da putuju, slobodno mogu, nema kiše. Moram da vas pitam, leta više nisu kao što su nekada bila. Pretpostavljam da na sve to utiču klimatske promene. Pa jeste, u pravu ste. Ako govorimo o klimatskim promenama i o nekim letnjim karakteristikama u našoj zemlji, ono što je prvi pokazatelj jeste da je prosečna letnja temperatura u Srbiji sada veća za 2,6 stepeni u odnosu na neke 50. ili 60. godine prethodnog veka. Međutim, sam taj porast temperature od 2,6 stepeni neko ne mora da izgleda nešto posebno velika, ali on je sasvim dovoljan da utiče na znatno veći broj tropskih dana s temperaturom od preko 30 stepeni, na znatno veći broj dana s temperaturom od preko 35 stepeni, na tropske noći, ali i na intenzitet pojave suša i ekstremnih kišnih epizoda. Zašto to pominjem? Zato što vazduh koji je topliji za samo jedan stepen može da sadrži 7% vodene pare više. I u onim nestabilnim danima koji su topliji, pojava pljuskova i grmljavina zbog toga može biti intenzivnija i učestalija nego da generalno imamo nižu temperaturu ili u globalu, da kažemo, hladniju klimu. Ako baš govorimo o tom prosečnom broju tropskih dana, on je sredinom prošlog veka bio između 20 i 30. To su oni dani s temperaturom od preko 30 stepeni. Poslednjih... Za čitavu godinu. Tako je. Tokom poslednje decenije on je duplo veći, od 30 do 60. Povećava nam se i broj tropskih noći. Suše su takođe učestalije. Prema analizi koje, možda je najbolju tu analizu uradila profesor Ana Vuković-Vimić sa Poljoprivrednog fakulteta, pri čemu se je ta analiza dobila da smo od 1961. do 1990. godine u 10% ta godina imali pojavu jakih suša, a u novijoj istoriji, dakle za prethodnih 15 godina, u 50% slučajeva. To znači da se i broj, da kažemo, perioda sa deficitom padavina praktično povećao 5 puta. Vi ste to lepo objasnili, ali mene interesuje kada ste već pomenuli te klimatske promene, odnosno kada smo rekli kako je to izgledalo pre 20, 30 i više godina, da li pamtimo neke interesantne meteorološke fenomene? Pa u svakom slučaju, ako govorimo o ovom letnjem periodu, da, mi smo u novijoj istoriji imali obaranje temperaturnih rekorda u našoj zemlji. 2007. godine, 24. jula su oni oboreni, tada je maksimalna temperatura u Smederevskoj Palanci iznosila 44,9 stepeni, na Vračaru u Beogradu 43,6 stepeni i te vrednosti su naravno izmerene u skladu sa svim standardima Svetske meteorološke organizacije, dakle u meteorološkom zaklonu bele boje, u hladu, iznad travnate površine, ukoliko se neko našao na vrelom asfaltu u sred dana, subjektivni osjećaj je svakako bio mnogo veći, ali kad govorimo već i o tim izuzetno visokim temperaturama i ekstremnim
vremenskim događajima. Nekima se možda čini da ih sada ima mnogo više. To jeste tačno, ali ekstremni događaji su se dešavali i ranije. Pomenimo tornado u Pančevu 2016. godine koji je prouzrokovao oluja koja se razvila baš nad područjem Beograda. Vrlo brzo je prerasla u veoma snažnu superćelijsku nepogodu. Imali smo poplave u Obrenovcu 2014. godine kao posljedicu ekstremnih kiša i možemo ići tako i decenijama unazad. Dakle, osnovna, dakle, dešavalo se, da. Tako je. Znači, osnovna poenta da smo uvek imali ekstremne vremenske događaje, da oni sada jesu malo češći, ali ranije, dakle, pre ere društvenih mreža, pre ere interneta, neki od tih događaja su ostali nezabeleženi. Toga isto moramo biti svesni, a danas teško da bilo kakav meteorološki događaj može da bude nezabeležen. Oni su svima interesantni. Dakle, svako će to da fotografiše, snimi i u roku od samo nekoliko sekundi na hiljade ljudi će to moći da vidi baš putem društvenih mreža. Tako je, tako je. A to je u čitavom svetu zapravo problem te klimatske promene. Malo pre ste pomenuli i tropske dane, a šta nas očekuje u budućnosti? Malo pre i dok smo se pripremali za ovaj razgovor, rekli ste da Beograd očekuju i tropske noći. Kada je to? Pa jeste. Nekako te tropske noći su karakteristične za naročito veće urbane sredine kada maksimalne dnevne temperature u slučaju Beograda pređu već 32-3 stepena. Onda u tom užem gradskom jezgru imamo i pojavu tropskih noći kada minimalne temperature vazduha ne padaju ispod 20 stepeni. Tropske noći su pre svega nepovoljne zato što nam odmažu da se odmorimo u toku noći. Utiču na lošiji kvalitet sna, na povećenu nervozu, razdražljivost i tako dalje. I onda su ta, da kažemo, najuža gradska jezgra najugroženija po ovom pitanju, s obzirom da nam temperatura prosečna u toku leta raste, da se povećava i broj tih tropskih noći. U narednom periodu možemo ih sigurno očekivati, pošto je pred nama period od 7 do 10 dana sa visokim temperaturama, znači, tako da možemo već reći da od vikenda na području Beograda kreću tropske noći najpre, a od ponedeljka i u mnogim drugim većim urbanim sredinama. Pretpostavljam da vremenska prognoza nije, pretpostavljam, važi za čitavu teritoriju Srbije, ali interesuje me koja su to mesta, odnosno gradovi, najviše izloženi tropskim danima, noćima, to je Beograd, to ste rekli, gde se još to može osetiti? Praktično svim velikim, da kažem, urbanim sredinama. Dakle, tamo gde ima manje zelenila. Tako je, tamo gde ima najviše betona, čelika, metala, asfalta, stakla. Dakle, svih tih materijala koji u toku dana upijaju veliku količinu energije i toplote od sunca, koja se praktično onda u toku noći emituje. Kao da ste u toku noći uključili na stotine grejalica, kao da nam nije dovoljno toplo, onda ti materijali emituju tu energiju i dodatno nas zagrevaju. Dakle, to najviše, najizraženije je u Beogradu, ali u svakom slučaju odmah iza toga je Novi Sad, Kragujevac, Niš, najveći gradovi, a najmanji efekat je naravno u malim ruralnim sredinama ili gde ima mnogo zelenih površina, gde su noći svakako prijatnije i kada su dani vrlo topli. Dakle, eto, čuli ste, kada dođe vreme za te tropske dane i noći, najbolje da otputujemo na neku planinu, tamo je verovatno će biti prijatno. Je se dešavalo, recimo, da na planinama budu neke nadprosečne temperature našim planinama? Dešava se i to, pogotovo s obzirom da kada u nižim temperaturama imamo vrednosti od preko 36-37 stepeni, tada, na primjer, i na Zlatiboru, koji se nalazi na oko 1000 metara nadmorske visine, dnevne temperature dostignu 30 stepeni, dakle, što je nekima zaista zvuči malo neobičajno za planinske oblasti. Što se tiče Koponika, vrednosti nisu tako visoke, one mogu da dostignu 25-26 stepeni u nekim najekstremnijim slučajevima, ali u svakom slučaju planina jeste pravi izbor kada su velike vrućine u nizijama, pogotovo što imamo taj efekat da sa povećanjem nadmorske visine temperatura pada, tako da u svakom slučaju je odlična opcija za toplotne talase. A kažite mi, gospodine Sovelj, kako može vreme uticati na određene događaje ili aktivnosti?
Pa vremenska prognoza zaista u velikoj meri utiče, ne samo prognoza, nego generalno vremenski događaj. O tome smo također pričali, pogotovo ukoliko imate brojne velike aktivnosti na otvorenom, na primjer, nestabilnim letnjim danima. Dakle, tu je veliko sada pitanje da li može velika količina ljudi u slučaju naglog nailaska neke nepogode da se za kratko vreme skloni na bezbedno mesto. Zato je jako važno da svi koji prisustvuju velikim događajima na otvorenom, ali tu je pre svega odgovornost na organizatorima takvih događaja, da prate i vremensku prognozu i vremenske prilike i da u slučaju ekstremno nepovoljnih uslova iste mogu da odlože ili da pomere za neki, da kažemo, bezbedniji ambijent, zatvoren prostor i tako dalje. Pošto se mi nalazimo upravo u tom periodu kada dolazi sve toplije vreme, moramo da je objasnimo koliko je zapravo i bitno pratiti vremensku prognozu upravo zbog tih događaja koje se, kako rekao smo, zbog lepa vremena dešavaju i organizuju na otvorenom. Gde mogu da se informišu o tačnoj vremenskoj prognozi? Za sad je prava adresa sajt Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, zato što mi kao institucija imamo jedini mandat za izdavanje zvaničnih upozorenja i najava na teritoriji naše zemlje i sve aktuelne i trenutne informacije koje vezujemo za prognozu, najave i upozorenja, kao i na produkte radara, odnosno animirane radarske slike, nalaze se na našem sajtu. Kažem za sada, zato što je Vlada Republike Srbije krajem prošle godine pokrenula jednu radnu grupu za prenos hitnih informacija građanima. U radu radne grupe, naravno, ne učestvuje samo Republički hidrometeorološki zavod Srbije, dakle tu je Sektor za vanredne situacije, Srbija vode i druge institucije, mobilni operateri između ostalog. Dakle, cilj je da se i zakonski, ali i operativno naprave sve procedure kako bi građani putem svojih mobilnih telefona da mogli da budu pravovremeno informisani o nadolazićim nepogodama. Dok se taj sistem ne uspostavi, znači prava adresa je sajt RHMZ-a gde su u svakom trenutku informacije dostupne. Da. Svi imamo mobilne telefone, imamo internet, onda tu kad nas interesuje kuckamo da vidimo kako će vreme biti, možemo li da verujemo tim prognozama vremenskim? Pa jeste, ima mnogo aplikacija, pogotovo ovo današnje vreme. Ne možemo sad tu reći da nijedna aplikacija je uvek dobra, niti da je uvek loša. Ti podaci jesu upotrebljivi u smislu one, da kažem, opšte vremenske prognoze, nekih očekivanja, satnih vrednosti, temperature i tako dalje. Ali opet tu napominjem, ako govorimo o nekim zvaničnim upozorenjima i najavama, tu je najvažnije konsultovati se sa podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Za neke uobičajene dnevne aktivnosti, naravno, mogu se konsultovati aplikacije, ali tu napominjem da te prognoze imaju smisla koje možemo vidjeti na aplikacijama, dakle 5, 6, 7 dana unapred. Neke aplikacije prikazuju prognozu po danima i za 3 meseca unapred, za 2 meseca unapred. To nisu pouzdani podaci i građani ne bi trebali da... A može li se tako dugoročno odrediti šta nas očekuje? Nažalost ne može. Dakle, tom nekom smislu konkretne lokacije i po danima to je nemoguće uraditi, nemoguće ne... bilo gde u svetu, napraviti tako preciznu prognozu. Moguće je govoriti samo o nekakvim procenama ili očekivanjima. Da li će, na primjer, u narednom mesecu jedan deo meseca biti topliji ili hladniji od proseka? Evo, sad vas ja pitam, očekuje nas letnja sezona, 6. dan je juna, očekuje nas jul, avgust, kakvi će biti ti dani i vi meni kažete šta? Ja vama kažem da po preliminarnim prognozama očekujemo topliji i jul i avgust od proseka. Procena, šta to znači? To znači procena odstupanja temperature je plus 2 stepena u odnosu na prethodne decenije. Srednja maksimalna temperatura bi bila u intervalu između 30 i 32 stepena, što je, da kažemo, velika cifra. Je li to više nego što je prošle godine bilo? To je, da kažemo, u rangu prošle godine, ako govorimo o julu i avgustu, s obzirom da je prošle godine jedino u junu bila malo niža temperatura, ali juli i avgust
ove godine bi trebao zaista da liči na u temperaturnom smislu na prethodnu godinu. Prethodno leto je bilo 11. najtoplije u istoriji merenja. U tom smislu ne očekujemo da ovo bude mnogo drugačije, ali što se tiče padavina, malo više padavina u avgustu, malo manje u julu. To su ove prve mesečne prognoze i prvi pokazatelji. Nadam se da neće biti nekih ekstremnih padavina, da nećemo imati više opasnosti od tih, kako god se zovu, supećerijskih oluja, da to nam neće predstojati u sledećem narednom periodu? Što se tiče juna, evo već po ovom razvoju vremena vidimo da će on biti potpuno drugačiji od juna prethodne godine, koji su obeležile ekstremne kiše, brojne bujične poplave, naročito u centralnoj i južnoj Srbiji. Količina padavina je bila 2 do 3 puta veća u odnosu na prosečne vrednosti. Ovaj jun će biti ipak malo pitomiji kada su u pitanju padavine, ali kad govorimo o tim superćelijskim olujama, mogućnosti za njihovo prognoziranje su nažalost ograničene na 3 do 5 dana unapred. Dakle, nijedan meteorolog ne bi sad mogao baš da tvrdi da u julu i avgustu ili u nekom delu neće biti, tako da, je da će ih biti ili ne i u kojoj meri. Ali to je sasvim dovoljno tih 3 do 5 dana upravo za upozorenje. To, jeste. Da. 3 do 5 dana je sasvim dovoljno da se pripreme i regioni na eventualan nailazak jakih superćelijskih nepogoda. I opet napominjem, to su upozorenja koja izdajemo po regionima. Za konkretne lokacije mora se konsultovati radar i satelit i za konkretno mesto se upozorenje izdaje sat do dva unapred. Gospodine Sovilj, ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vreme da budete gost Happy televizije i ranog jutra. Sigurno sam da ove informacije naši gledalci su jedva čekali da čuju. Kako god da se spremimo za vrelo leto, je li tako? Apsolutno tako. Hvala. Hvala vam.